Ono što sam dužna na početku da vam kažem je zahvaljujem vam se od srca što ste odvojili vaše vreme, znam da je vrućina i znam da nije lako, prosto takva nam je klima i znam da uopšte kada se kaže književno već odmah se pomisli na nešto strahovito dosadno, ali verujte mi da sam se trudila tokom posljednjih nekoliko godina da razbijem tu predrasudu samim tim što nikada nisam ništa pročitala, a to ne znači da se da nešto kažem što su koleginice pročitale, nego prosto mi se dešava jedna magija u glavi, a to je da dok Nataša čita da kažem sebi Bože zašto je nisam zamolila da mi napiše kritiku za novu knjigu, jer je rekla jednu sada neverovatnu rečenicu, to je magija. Mislim da je to jedina žena koja je upotrebila taj izraz kada je moj roman u pitanju. Meni je to ovog trenutka prijalo, a pre nego što se ja prepustim toj magiji, reći ću vam da se, ne znam, vidim tu jednu gospođu koju znam sa sajma i drago mi je što sam vas upoštila. Hvala vam od srca što ste došli, imamo divno iskustvo. Što ste gore i jedva sam se popila. Dobro, znači vredelo je, vredelo je, znači jer sam zaslužila da dođete, nadam se, vi ste, ja moram da ispričam, gospođa je dolazila i mislim da je svaki dan kupovala po jednu moju knjigu i na kraju je dobila taj voucher koji se delio i zamislite kako je to čast za mene kada je došla i rekla ja jel sam propustila neku tvoju knjigu, imam jedan voucher, sad ću opet tvoju knjigu. Tako da mi je to bilo drago i žao mi je što verovatno i vrućina i tako dalje, ali kada je bio sajam knjiga u Pirotu, ja mislim da je u Pirotu ostalo negde oko 200 mojih knjiga. Ja se nadam da se čitaju i da idu od ruke do ruke i to je suština, ali i da je jedini način da upoznate autore jeste da autor dođe, da se predstavi. Bila sam ja taj ambasador i na svom štandu zato što imam svoju izdavačku kuću i trudila sam se sa ljudima da razgovaram i imala sam tu neverovatnu energiju i to ono što me krasi, da odvojim svoje vreme i da vam kažem prosto da trsim taj put pisane reči na jedan svoj specifičan način. A to je dušom, emocijom, istinom i snagom da vam predstavim da knjiga nije obilje šarenila, da knjiga nije nešto što ćete odbaciti ovako, da knjiga ne sme da bude nešto što ćete iscepati i reći ovo je puno grešaka, ovo je tako i tako dalje, da sada ne zalazim u dubinje. Dakle, kao autor, trudim se da budem kvalitetna, trudim se da imam jednu jasnu rečenicu. Vi meni možete da zamerite na priči koja može da vam se ne dopadne, ali teško da će neko moći da mi ospori kvalitet, jer zaista puno radim na tome i autor sam koji svoje romane, verovali ili ne, bar po 500 puta korektuje u kraćoj verziji ili jačoj verziji i tako dalje. Dakle, bavim se svojom knjigom. Kako? Na način da onog trenutka kada već ti pasusi počnu da mi se motaju po glavi kao napamet naučeni, tada, verujte mi, ništa i ne vidim. Ljudi koji pišu, Nataša će sigurno razumeti o čemu ja, na šta konkretno mislim, dakle, rečenica, da pođemo od rečenice, mora da bude jasna, mora da ima tu svoju strukturu, kompoziciju, sintaksu i tako dalje, da ne ulazimo sada u teoriju književnosti. I neko ko je profesor matematike i fizike, naravno da nema toliko znanja kao što imaju profesori književnosti, ali učila sam, trudila sam se.